nemaju kraći kurs za sponzoruše. Dakle, naš kurs za sponzoruše je najkraći na svijetu, kraći je čak i od moldavskog. Samo mi, kabinet. Idemo do kabineta da pogledamo. Tiho, tiho, molim vas, ne mogu da percipiram, ne mogu da pružam informaciju kad sam umorna i vrlo gladna. Ines, Živković, Ines, ova dva bogata mladića su tvoj plen za? Za večeras. Tako je, dušo, samo za večeras, to je prvi korak. Šta ćeš uraditi? Istaći obline. Tako, dušo, idemo, šta je sledeće? Odličan hod. Ne postoji odlučan hod. Stani na liniju, kad ti dam znak kreni. Pošla! Idemo! Jedan, treći. Stani. Šta radiš? Šta radiš to? Zapušite uši! Male su mi cipele. Male su ti cipele, jer znaš da si mi miljenica. Sram te bilo. Majka ti je bila prvakinja na republičkom takmičenju i šipke, a ti tako. Kako ću da predajem udaju ako ne znaš prvo tromesečje? Ovo je gradivo prvo tromesečje manekenski hod. Vrati se na poziciju. Otpuši uši! Ajde, sviraj kraj, sviraj svanuće. Na nadoknada vremena. Ajde, marš tamo. Hajde, Ankice, daj mi orah. Krenula mi je kiselina. Idemo, Ines. S1, 2, 1, 2. Vraćaj. 97. minut za osnovno vreme, jako je napeto. Ne koketiraš puno, praviš se da nikog ne vidiš. Da prekidam čas, upravo smo dobili informaciju iz studija da je utakmica gotova i rezultat je 0-0! Profesorice, i ja vama čestitam. U naše vrijeme je bilo domaćinstvo. Da li je ovo korak dalje? Ne, ovo je 7000 koraka dalje. Nema priče. Ova mladost je naš najbolji izvozni artikal. Sjajno! Ali mora budemo objektivni, ovo je škola, nikad ne bi postigla bez pomoći roditelja.